Klarinet muzičar. Dobar dan, moje ime je Bora Pavićević i ovo je Klarinet. Nažalost, 1. septembra Klarinet ide van. Sekretarijet za medije Holandije je odlučio da Klarinet ne zadovoljava standarde. Mi to ne razumemo. Mi još uvek nešto možemo da učinimo. Nadam se da ćete vi to uraditi. Možete ići na www.clarinet.nl i naći ćete formu kroz koju se mogu izraziti protesti protiv ove odluke i nadam se da ćete nam pomoći u tome. Klarinet, Bora Pavićević, učinite nešto. We want you! En ook u kunt protesteren door e-mail te sturen. Kijk op www.clarinet.nl of bel met de Algemene Programmaraad. Help Klarinet op de buis te blijven. Merhaba.